Dobro, možemo da krenemo. Draga braćo i sestre, pomaže Bog. Dobrodošli na ovu našu duhovnu tribinu u hramu Svetog Vasilija Ostroškog. Dobrodošli na promociju knjiga izdavanja Duhovne reči izdavačke ustanove Arhijepiskopije Beogradsko-Karlovačke, koja je osnovana prošle godine i u kojoj smo, evo, hvala Bogu, uspeli da objavimo 4 mnogo lepa izdanja. Blagoslovom njegove svetosti, patrijarha srpskog gospodina Porfirija, ta izdavačka ustanova je osnovana sa ciljem da se posveti misionarskom radu i da u naš narod kroz štampanu literaturu, a nadam se i kroz druge oblike propovedi reči Božije, unosi Evanđelje Hristovo, da ga unese oplemenjeno kroz kulturu, kroz našu tradiciju, da ga unese na našem jeziku, da u našem svetu i vremenu kroz ono što je nama bitno i nama važno saopšti reč Božiju i da kroz taj podvig stvaranja i očuvanja, negovanja duhovne reči, zato se izdavačka ustanova i duhovna reč prizove sve nas boljem razumevanju svog hrišćanskog identiteta, svog srpskog nasleđa i svog eskatološkog budućeg usmerenja. 4 knjige o kojima danas govorimo dolaze iz različitih oblasti, iz različitih bogoslovskih, kulturoloških, istorijskih, uopšte drugačijih studija. Prva knjiga koja je izašla u okviru duhovne reči jeste knjiga pod naslovom Religija u društvu, kulturi i politici, akademika Darka Tanaskovića, kome se posebno zahvaljujemo što je danas ovde sa nama i koga posebno pozdravljamo. Profesore, dobrodošli. Radujemo se što ste s nama, što smo govorili svoje vreme, iako je nedelja, da budete sa nama i da zajedno sa nama podelite vaše iskustvo, neku misao, neku reč o vašem stvaranju ove knjige. A knjiga je u stvari zbornik tekstova, članaka, ogleda, eseja, intervjua različitih, dakle, žanrova, vrsta i rodova na ključne teme u našem srpskom pravoslavnom i uopšte širem kontekstu. Redom ćemo, da kažemo, o svakoj knjizi reći po nešto. Druga knjiga koja je izašla kod nas ovde jeste studija koju je napisao jedan savremeni svetogorski monah iz manastira Grigorijat po imenu Luka. Otac Luka je veliki poznavac slovenske kulture, on govori srpski jezik, iako je Grk, veoma je obrazovan, bogoslovski, i napisao je jednu kraću, ali veoma, da kažem, krepku studiju o takozvanom ukrajinskom crkvenom problemu. Vi, kao što znate jako dobro, tamo u Ukrajini je problem autokefalnosti se uklopio u širi jedan splet sukoba i čini i sve pravoslavni problemi, kamen spoticanja u komunikaciji između slovenskih i jelinofonih crkava. Otac Luka je napisao jednu divnu studiju koja rasvetljava taj problem i dolazi iz duše Svete Gore, iz narodnog, odnosno iz pravog monaškog iskustva i predanja i potpuno je, da kažem, u pravoslavnoj liniji, u pravoslavnom smeru. Treća knjiga je zbornik, odnosno skup beseda Svetog Jovana Kronštatskog, jednog od naših najomiljenijih svetitelja modernog doba, čoveka koji je oplemenio tamo onaj čuveni Kronštat i kroz čije besede, reči, dela se mi svi kao u nekom svetskom Kronštatu spasavamo i oplemenjujemo.
I četvrta knjiga dolazi iz pera još jednog akademika, o jednom akademiku koga svi jako dobro znate, a to je Vladeta Jerotić. Profesor i akademik Dragan Simeunović je napisao svoje životno svedočanstvo o Vladeti Jerotiću, sa kojim je dugo godina proveo u raznim saradnjama, druženju, prijateljstvu. I knjiga otkriva mnogo toga o Vladeti Jerotiću što vi niste znali, a nisam ni ja znao, koji sam ga i bliže poznavao. Tako da, evo, o svakoj knjizi ćemo reći po nešto malo, ja sam samo kratko malo uveo ovde u situaciju, što bi se reklo, a sad ću ukratko da zamolim i profesora Tanaskovića da nam se obrati. Pre nego što on se obrati, reći ću ukratko nešto o njemu i njegovoj knjizi, bliže. Vi verovatno jako dobro poznajete, čuli ste za uvaženog akademika. On je svoju karijeru stvarao prvenstveno na Filološkom fakultetu, na kojem je proveo radni vek. Tamo je diplomirao na katedri za orijentalistiku, bavio se izučavanjem arapskog jezika, turskog jezika i uopšte svih srodnih jezika iz te oblasti. Ostvario je zavidnu naučnu karijeru, predavao je na raznim univerzitetima širom sveta i iza sebe ostavio veliki broj knjiga o jezicima sa tih orijentalnih prostora i kultura sa tih prostora, posebno u kontekstu našem, u kontekstu Bosne i Hercegovine i njihovog odnosa sa Republikom Srpskom. Veliki je poznavac te teme, tog problema i sad je evo nedavno izašla iz štampe i knjiga o Ali Izetbegoviću u Laguni, koja je već ostvarila jednu zapaženu vidljivost i stekla čitalačku publiku. Tako da njegova naučna karijera se kretala u tim oblastima. Drugo, profesor je ostvario jednu retko zapaženu i retko moguću diplomatsku karijeru. On je u najteže vreme, 90. godina, bio ambasador Jugoslavije u Turskoj. Boravio je, čini mi se, 4 ili 5 godina u Ankari. U vreme kada je Srbija prolazila kroz teško iskustvo i posljedice ratova, bombardovanja i tako dalje, on je tamo na jedan vrlo složenom terenu, kao izuzetan poznavalac islamske kulture, jezika, religije i tako dalje, čuvao interese naših naroda i naše zemlje i u tome ostvario redak diplomatski uspeh. Posle toga je bio ambasador Jugoslavije pri Svetoj stolici u Vatikanu. Možete misliti opet jedan teren koji je po defaultu, što bi se reklo, u sukobu sa pravoslavnim svetom, sa srpskom tradicijom. Opet i naša tradicija ovde jako dobro zna i svedoči stalno o vrlo kompleksnim odnosima sa Svetom stolicom, sa Vatikanom kroz istoriju, tako da je u Rimu proveo tokom 2000. godina 6 godina, a onda je možda došla kao kruna treća ambasadorska pozicija, a to je predstavnika Srbije u UNESCO-u, i to u vreme kada je postojala velika agenda i velika propaganda velikih svetskih sila o tome da Kosovo postane članica UNESCO-a. I ja sam imao zaista retku privilegiju da od naših najvažnijih ljudi u crkvi slušam direktno šta se dešava u toj oblasti, a onda posle toga i veliki Božji blagoslov da direktno, neposredno od profesora Tanaskovića čujem kako je izgledala ta diplomatska borba i mogu vam reći da je Gospod odabrao sebi dostojnog slugu, čoveka koji je svojim snagama, kroz svoje iskustvo, sposobnost i tako dalje, u najvećoj mogućoj meri doprineo tome da Kosovo ne bude članica UNESCO. To kada smo čuli, kada smo saznali
da je, kažem, propao taj veliki plan, da se Srbija ipak odbranila. Znali smo da je profesor Tanasković stoji iza toga i bili smo zaista ponosni što imamo takvog Srbina, takvog čoveka, je po patrijarhe na poleđini ove knjige napisao, čoveka ljubavi Hristove, svetosavljem prokrvljenog i posvećenog delatnika zasada Gospodnjeg. Da, zaslužio to aplauz. Knjiga je nastala prosto kroz upiranje njegovih tekstova iz bogate bibliografije i taj posao nisam obavio ja, taj posao je obavio moj kolega, sveštenik i doktor nauka Aleksandar Praščević, sabrat crkve svih svetih srpskih svetitelja na Karaburmi, koji je jedno izvesno vreme bio i u Patrijaršiji, zaposlen na tamo raznim poslovima. I on je kroz komunikaciju sa profesorom koja je trajala dugi niz godina uspeo da odabere te tekstove, da strukturira knjigu i tako smo dobili ovo jedno izuzetno vredno izdanje. Zašto je ovo tako važno izdanje? Zato što pokazuje da je kroz stvaralaštvo jednog intelektualca, jednog svetosavljem nadahnutog čoveka koji je kroz svoj život birao da se bavi jezikom, kulturom, da bi prosto upoznavao druge ljude i da bi izlazio iz sebe, da bi bio možda još bolji hrišćanin, nesvesno, a i svesno, i nekad nesvesno, nekad svesno, uvek dolazio do Hrista. I sad kad se pogleda sa ove tačke gledišta vidimo kako je on prolazići kroz razne oblasti stvaralaštva i nama ključne aspekte srpskog pravoslavnog identiteta doticao one najvažnije tačke, one nerve u kojima svako od nas postavlja ključna pitanja. Zašto sam Srbin? Zašto Srbi stradaju? Kuda Srbi idu? Šta Srbi treba da rade? Koje su okviri našeg identiteta? Šta mi kao narod treba da činimo i tako dalje. U tom smislu knjiga se bavi temama i Svetoga Save, i naše religije, i naše kulture, i pravoslavlja, i Balkana, i odnosa sa Svetom stolicom, odnosa sa islamskim svetom i tako dalje. Sa mnogim važnim temama ova knjiga ulazi u koštac, ali kao što je sam profesor tako u svom životu bio nadahnut i uspešan, i ona kao njen autor uspešno izlazi u rvanju sa svim ovim temama i daje jedan izuzetno važan programski okvir naših razmišljanja o tome ko smo, šta smo i kuda idemo. Ja sam zaista privilegovan time što sam se našao da budem po Božijem blagoslovu u takvome društvu i mislim da i svi mi danas delimo i to osjećanje. Zahvalni smo Bogu što je profesor odvojio svoje vreme i došao sa nama. Ja bih ga zamolio da vam se obrati makar, evo kratko, znam da nije bilo predviđeno na planu i programu da on danas govori, ali prosto osjećam lično se veoma nestrpljiv da čujem šta bi imao da vam kaže. Izvolite. Hvala kolega Tataloviću. Odista ja sam danas došao da slušam, a ne da govorim, međutim, zamoljen da nešto kažem, bit ću veoma kratak i naravno ono što ću reći neće se odnositi ni na mene, ni na ovu knjigu o kojoj je kolega Tatalović već tako nadahnuto i čini mi se i istoviše blagonaklono govorio. Poštovane gospođe i gospodo, dragi prijatelji, braćo i sestre, i poneko dete, ako je još ostalo, ali vidim da ste njih iz predostrožnosti izveli, jer verovatno ove teme ne bi suviše zanimale. Ja bih nešto želeo da kažem o samoj ideji realizaciji ove biblioteke Arhijepiskopije Beogradsko-Karlovačke Duhovna reč, jer smatram da je to veoma značajan iskorak u izdavačkoj delatnosti Srpske pravoslavne crkve i opšte u saopštavanju nauka Hristovog, što i jeste osnovni zadatak crkve. Naime,
odavno je postojala potreba da se unese više reda u crkveno izdavaštvo, pogotovo u Arhijepiskopiji Beogradsko-Karlovačkoj, jer je bilo vrednih izdanja, bilo je mnogo napora, međutim u tome nije bilo sistema, nije bilo plana i nije bilo one dužine duha i daha koja je potrebna da bi se ostvarila jedna konzistentna izdavačka delatnost, kojom se naravno želi ostvariti određena strategijska meta, a to je oduhovljenje čoveka. I pokazalo se da je odluka njegove svetosti, patrijarha našeg Porfirija, zaista pala na plodno tle. Iz tog humusa su evo već izašle 4 knjige. Meni je bila čast i zadovoljstvo što eto odabrano je da moja knjiga bude prva u seriji knjiga koje izdaje Duhovna reč i ja se nadam da će ona tako i dalje nastaviti. U tome, ne zato što je on ovde, velika zasluga pripada i kolegi, profesoru Tataloviću, koji je, ako se ne varam, vršilac dužnosti, direktora ili preko ove izdavačke kuće, nije ni bitno kako se to formalno zove, kolega Dragutinović je također tu koji s njim sarađuje. Velika zasluga pripada jer mi to znamo iz svih oblasti u kojima delujemo, da čak i onda kada je napravljen najbolji plan, organizacija, pa čak i kad su obezbeđena sredstva, ukoliko ne postoji čovek entuzijasta, neko koji se odista zalaže da taj posao bude urađen, nijedan posao se ne uradi kako treba. Evo u kolegi Tataloviću sa svakog stanovišta je izgleda učinjen pravi kadrovski izbor i on od početka zaista kao neki svoj porodični posao, a znam koliko mu je stalo do porodice, shvata i drži ovu dužnost koju ima i vrši je zaista na izvanredan, uzoran način, potpuno posvećen. On revnuje za ove knjige prvo da nastanu, a zatim da se predstave publici na najbolji način. Također, veoma je dobro odabrana i ime ove izdavačke kuće, Duhovna reč, jer moje je duboko ubeđenje da u osnovi svih problema savremenog sveta, a pogotovo ovoga sveta koji sebe smatra naprednijim, zapadnog sveta, koji je dugo diktirao upravo puteve razvoja čitave civilizacije, pa se možda malo zbog toga i uobrazio i zaboravio da nije jedini na svetu, da u korenu problema zapadnog, najvećim delom, mi to kažemo, posthrišćanskog sveta, stoji suštinska obezduhovljenost čoveka. Kad to kažem, mislim na nesposobnost shvatanja značaja duhovne dimenzije u ljudskom životu. Ona je potpuno gurnuta na margine i ni u jednoj delatnosti, a ponajmanje u onoj koja određuje naše živote u najvećoj meri, a to je takozvana politika, kažem takozvana politika, nema nikakvog osjećanja i smisla za stvarnu duhovnost ljudi. Sa ljudima se postupa kao sa pionima, sa ljudima se postupa kao sa objektom koji treba na ovaj ili onaj način upotrebiti za neke planove i projekte, a zaboravlja se potpuno da čovek kao homo religiozus, na čemu je naročito insistirao naš učitelj i na čemu je dragi prijatelj, profesor Vladeta Jerotić, i radujem se što je ova knjiga upravo sada izašla. U osnovi čovek ima potrebu za duhovnim, ima potrebu da veruje, ima potrebu da razume zašto se nešto događa, koji su konačni ciljevi i njegovog postojanja na svetu, a i svega onoga što se radi tokom njegovog postojanja na svetu. Vidite, po mom dubokom ubeđenju, ta ubezduhovljenost je
koren zapravo svih posrtaja, svih grehova, sve do najtežih zločina kojima smo svedoci u savremenom svijetu. Ta obezduhovljenost nije samo neposjedovanje religijskih znanja ili nije samo formalna pripadnost nekoj crkvi ili verskoj zajednici. Ona ide mnogo dublje od toga. Ona ide, ako se usuđujem reći, dublje od same religije. Ona je ukorenjena u onome što nam 10 Božjih zapovesti nalaže, i to naročito od 5. Božje zapovesti, a to što postoji u Bibliji, tih 10 Božjih zapovesti, naročito od 5. To je ono što ne može poreći ni jedno versko učenje i što se nalazi na određen način u svim verskim učenjima, jer to je ono iskustvo prirodnog morala koje je stvorilo civilizaciju i ispod kojeg se ne može ići, a iznad kojeg se ne može uzleteti, a da pad ne bude onaj pad Ikarov, za koji znamo kako je završio. Dakle, imajući to u vidu i bez želje da ja ovdje odužim, jer znate, mi profesori smo baždareni na nekih 45 minuta do sat i po i nemojte se plašiti. Naravno, neće od toga biti ništa. Želim da vam kažem da je upravo duhovna reč uz dobar izbor naslova, odnosno knjiga koje će biti objavljene, upravo na putu da se nekako ta obezduhovljenost čovekova prevazilazi i da ljudi ma šta da čine uvek u sebi nose svest o značaju duhovnosti i duhovne dimenzije sopstvene egzistencije, sopstvenog postojanja. A to nije ni malo lako. To je inače sadržano u onoj zavetnoj poruci našeg voljenog patrijarha Pavla, budimo ljudi. To deluje jednostavno, pa ponekad kažu ljudi zašto to stalno ponavlja i zašto je ponavljao budimo ljudi. Pa zato što je to u suštini najviši cilj i najteži zadatak. Pogledajte u sopstveno srce, pokušajte da razgovarate sami sa sobom i da razmotrite, da kažem kritički i samokritički, da li ste baš ljudi u najpotpunijem smislu te reči, imajući u vidu ovu oduhovljenost koja je potrebna čoveku da bi bio čovek. Jedan gruzijski mudrac je svojevremeno čestitao rođendan mlađem čoveku i poželeo mu da još dugo poživi i da u tokom života stekne bar nekoliko prijatelja. Oni koji su slušali, prišli su mu kasnije i zamerili mu kako to možeš da kažeš da u toku života stekne bar nekoliko prijatelja, kad on već sada ima mnogo prijatelja. A ovaj je odgovorio, ne varate se, deco, nema on mnogo prijatelja i niko nema mnogo prijatelja, jer nije prijatelj čovjek koji ti pomogne u nevolji. Jer u nevolji bi trebalo da ti pomogne svaki normalan čovjek. Prijatelj je onaj koji se iskreno raduje tvojim uspesima. To je, vidite, onaj najdublji nivo ljudskosti, da se raduješ iskreno uspehu svoga brata. U nas Srba, ja mislim da će biti jako dobro shvaćeno šta je taj mudri Gruzin hteo da kaže, imajući u vidu neke naše nacionalne osobine. Dakle, na tragu toga, te duhovnosti koja zaista čini da čoveka doživljavamo kao brata i na čemu je insistirao počevši patrijarh Pavle, budimo ljudi, smatram da je na tom temelju u stvari postavljena i ideja ove biblioteke. I zato mi je veoma drago što je, moja knjiga imala tu čast da bude prva u knjigama, a mislim da će ih biti sigurno mnogo koje će duhovna reč objaviti i da će se time bar malo doprineti na putu oduhovljavanja ljudi. Ukoliko se u tome uspe bar malo, bit će to veliki uspeh i veliko postignuće. Ja u tom smislu čestitam biblioteci, izdavačkom preduzeću Duhovna reč na ovako izvanrednom početku, pri čemu naravno ne mislim na svoju knjigu, to ne bi bilo lepo, iako ponavljam da mi je drago što je ona prva i želim im još mnogo uspeha,
a vama želim još mnogo pročitanih knjiga iz ove biblioteke. Hvala. Hvala vam, profesore, na ovom obraćanju i nadamo se, Bože zdravlja, da ćemo imati prilike još neki vaš tekst, neku vašu knjigu da objavimo, da će Bog dati da to u budućnosti bude slučaj. Evo, sa nama je ovde danas moj dragi sabrat sa kojim delim hleb tumačenja Svetog pisma Novog Zaveta na katedri za Sveto pismo Novog Zaveta na našem Bogoslovskom fakultetu. Reč je o kolegi Predragu Dragutinoviću, koji je ovde već bio naš gost i govorio jednom prilikom u okviru, znači, mi se božićnih predavanja pre neku godinu. On je svoje studije završio na Bogoslovskom fakultetu u Beogradu, stasavao je akademski u Švajcarskoj na istom fakultetu na kojem je vladika Nikolaj studirao i doktorirao, tamo je završio magistarske studije, svoje doktorske studije je proveo u Atini kod najeminentnijih stručnjaka i konačno svoju doktorsku disertaciju branio u Beogradu. Već nekoliko 20 godina je zaposlen kod nas na fakultetu. Ja sam od njega lično mnogo naučio i zaista sam Bogu blagodaran što sam imao tu priliku da od njega kao svog starijeg brata učim